Dobar je velik, dobar je velik. Ti nemaš dobar drug, kog svi zna. Kako je misli, brate moj, kako je... Lekujte video, da biste vidjeli, morate lekujte. Znači, to nije sve... Ne imamo najveći klip. To je maki. Oj klip, hoću pogledam. Ha, je meni. Evo, ovo ću pogledam, oj klip, hoću pogledam. Što je napao lik Simija i... Mnogo dobar klip. Nisam gledao, gledao sam malo na Čodinom live-u i to je to. Najveći problem je što njihovi zaslepljeni fanovi ništa ne kapiraju. Baš su glupi kao k***a, baš ono ekstremno retardirana deca. Buraz gleda se u zube kad si ono s***a kao ti malena, razumeš? Naravno se gleda Buraz u zube. Da gi izmazu fekalijama. Saš? Bukvalno Buraz. I naš dobar... Koliko ih boiling, druga. Svoje fanove... Ponižava ih ovim rečenicama, kao da priče se za tarde ono najveće. Moli vas, lajkujte video, ne bili bili. Inače vidjet ćete i ovako jednako. Morate da lajkujete video da bi vidjeli šta sam ja kupio. Evo, bukvalno vam dajem. Ne znam, da li kapiraju Buraz i Simi Goldenito da ćete potonuti jednog dana zbog tog bezobrazloga što radite. A sve će zaći na vidlo, jer... Miki, lovo belo, jeste, bravo! Bravo! Dine, čusti... Te roj liki... Me ne vadi, bra. Srpski Mr. Beast. Samo srpska YouTube scena izgleda kao neka estrada. Me ne vadi, bra. Srpski Mr. Beast. Srpska YouTube scena izgleda kao neka estrada. Slažem se. I kao neko bojno polje. Samo se čeka neki lik koji će da izvuče okidač sa granate i da se ovdje dođe ovdje. Te neki lik je... Ali bukvalo, da razvoja pitanje ko će prvo da krene i kreće rat. To je lik Markomanski koji je izbacio klip Srpski Mr. Beast razara Balkan, to jest ja, gdje sam iskazao svoje mišljenje i generalno svoj čitav kanal radim tako da skrećem pažnju na neke anomalije našeg društva i da pokažem koliko smo skrenuli sa puta i ako bi moglo ikako ismijavanjem toga istoga da se nekako vratimo. Ne znam, malo da se izdignemo od nas sami. Jer ako je normala... Dobra šulja, nivo šulja, ovo je majice. Ovo je majice. Al hvala. Društvo. Ovdje mi smo... Kako se smiješ, nenormalno, da. Otišli ono... Pogodite da gledati vrafal. Zašto sam ja prozvao, isprozivao Goldenita i Simija u tom klipu gdje su bukvalno, neću kažem bukvalno svi živi, ali eto, tri malo jače youtubera isprozivali, to jest radili reakciju na svojim live-ovima i složili se sa pričom, to jest isto njih isprozivali. Prvog sam gledao, prvi je bio Guh, onda sam gledao Šarketa i Čodu. Kao što sam rekao, sva trojica su se složili sa tim sve što sam rekao u klipovima. Međutim, naravno ima i negativnih komentara, ali i meni da je stalo šta ko misli, ja nikad ne bi ni krenuo da se bavim YouTube-om, jer kako da vam objasnim, YouTuberi bez tog njihovog kanala koji grade čitav život od, ne znam, ono, svoje 14. 15. godine, već 10. godina, 7 godina i tako dalje, njima kad se ugasi kanal ili da ostanu bez tog kanala, oni su ono, znači čitava životna karijera, čitav životni trud im je otišao. To jeste, ali imam kanal Šarklo da bi lajvovo svaki dan Buraz po 12 sati, jer ne bi izbacivo klipove na glavnom kanalu. Najjači sam ja. Šalim se, Buraz, kurčio sam dobio verifikaciju na glavnom kanalu, pa kao, znaš kao, ja sam mud. Za mene nije slučaj, ja sam, ajde da kažemo, već ostvaren čovjek koji je krenuo sa ovim YouTube-om jer mi jednostavno smetaju mnogo neke stvari. Znači, ovo je platforma gdje ja mogu da izbacim svoje mišljenje i gdje jednostavno ljudi mogu da složiti ili da se ne složiš, što je normalno, apsolutno pravo još jednom da... Isprozivuje Čodu, sad ćemo da ima, nemojte spoilati klip, čuti. Pravo, znači, živimo u demokratiji, ako nazovemo demokratija, svako ima pravo na svoje mišljenje. I to je to, znači ja to naravno uđem, pročitam, pogledam da li je ta neka osoba normalna, da mu napišem da ok, slažem se ili ne. Dakle, šta se dešava, zbog čega sam ja isprozivao ove, i to je to. Brate, cool je s tvoje strane što prodaješ, tako ja se to isto dosta radim, mislim radim dalje, ali malo sam iskreno digao ruke od nekih stvari, ali kao, nemoš, ljudi su mnogo, mnogo su ljudi glupi, to je, nemoš nekim ljudima stvarno objasniti neki stvari, to je to, brat, i GG kao, naš. Znači više... Ali do jaja, brate, respekt za taj kontent, to je to. Nikad neću da snim klip na ovu temu. Simi Goldenita. Zato što me braće pogodilo da se oni predstavljaju kao neki humanitarce, kako idu, pomažu, daju poklone, u stvari, ovo je sve iz koristi. I to ko razume, ko ne razume, isto mi je okej, ono. Zašto daje iz koristi, kako daje iz koristi? Pa lijepo, braće zbog pregleda. Znaju, znači, da na Mihajlo Madiću mogu ogromne preglede da uberu i stvari koji su mi poklonili. Dakle, poklonu su zube ne gleda, to sam bio i rekao u klipu. Mada Goldenita odgledao klipa i izbacio TikTok, to mi je postao jedan lik, ja ne mogu da veram kako u Srbiji društvo postalo da se gleda poklonu zube. Ne, braće, poklonu se ne gleda
zube kad mu daš normalno, neiskvareno i daš, uđeš kod čovjeka u kuću i daš mu to i ne snimiš to i ne glupiraš se s tim likom i to. Ali tipo što radiš to sve po kontenta, ja sam to morao da isprozivam. Znači ti si mu kupio, poklonio neku stvar da bi ti mogu da... Draga, reakciju si mi izbaci klip, ma ne mogu bre, smare mi njegovi golerite klipe, trebim po sat vremena te rako film, bolje pustim film neki kvalitetno nego njihovo džubre od kontenta. Staješ na thumbnail da bi to moglo što više ljudi da vidi. Da su im klipovi shit content kao moj recimo i da traju 10-15 minuta buras pa i da pogledaš naš nekog nešto smo prokomentarisio, a buras njima traju sat vremena klipovi, what fuck. Da bi to bilo hype. I to je to brate, ne samo ti nego Sim isto, dali ste mu i vadi auto. Jedna stvar što bih htio da skrenem pažnju od ova tri youtubera koji su gledali live i koji su komentarisali, Guh odreagovao najnormalnije, mislim složio se, ne sad ja se tu nekom uvlačim u dupe boli me uvo, znači i za svu trojicu, ošto me ne interesuju, znači da li su oni sad dobri ljudi samo zašto su složili sa mnom ili dobri youtuberi, ošto me ne interesuju, no, imam i svoje mišljenje i o Guhu najmanje, njega najmanje. Pratim, gledam samo Šarke da radi sličan fazon ko ja i gledam što znam za Čodu zato što drugar od Bake Prasta snime Bakim Prastom, normalno. Znam za Čodu zašto drugar od Bake Prasta. Ne možda gledaš YouTube da ne znaš ko je Čoda, sad ja nešto se prem pametam tu da ne znam koji su. E to je stačno. Braćo, jedno što se nisam složio je bilo sa Šarketom i u čemu se radi. Aha. Sad ću da vam pokažem prvo negativne komentare, pa taj jedan komentar koji će da pobije sve negativne komentare i da pobije i Goldenita i Simija i da potvrdi ovu priču što sam ja sve pričao. Ja ne bi bio neki vampir, neko pomislio sam ja sad vampir, hoću pravim drame da bi došli do što većeg broja subscribera ili pregleda, boli me uvo. Znači meni iskreno kažem boli me uvo. Da li ću ja da imam 10.000 pregleda, 1.000.000 pregleda, uopšte me ne interesuje jer mi YouTube nije nešto što mi plaća obrok kući, stan, brate, kuću koju, šta god, razumeš. Imam svoj posao, zarađujem, ovo sam krenuo i opet da se vratim. Marko Manski Bak, jesi to ti, brate, pravi? Čekaj samo da uđem, brate, ne mogu da uđem, ne mogu ode preko ovog YouTube, brate, studija da vidim. Piju, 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 glavni pesma buraz, piju, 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 ti si, brate. Jesam, brate. Ajde imam, brate, šta si to nisi složio sa mnom. Šalim se, baš mi zanima iskreno. Ja vidim, mislim, djelaš mi stvarno iskreno kao normalac. Mislim, nisam kao sam ja neki guru, pa ja sam kao selektujem ko je dobar, ko nije dobar, nego buraz, ono, onako iskreno imam neko mišljenje da mi djelaš kao normalac. Imaš ono, si mi stariji si od mene, ne mogu ništa ni ja sad da bi iskazao svoje mišljenje. Svoj posao zarađujem, ovo sam krenuo i opet da se vratim nazad da bi iskazao svoje mišljenje. Komentari, braćo. Samo duđem vrlo brzo, pošto ovdje se ne vidi dislike-ovi, da biste vidjeli o čemu pričam, da ljudi već počinju jednostavno da prepoznaju neke stvari. Evo braćo, ulazimo u YouTube studio. Evo ga, srpski MrBeast, koliko ima pregleda? 13.500 pregleda. 98,6, znači 1563 ljudi se složilo, mislim, mlejko, ono, to je kao slaganje i neslaganje, 22 čovjeka. Dobre komentare neću ni da čitam, pročitaj ću negativne komentare da bi s ovim komentarom pobio to sve. Ovaj isto komentar mogu da pročitam, ti si jedni youtuber koji se može nazvati uzorom za decu, svaki ti čas samo napred. I njemu sam odgovorio, kao što ću vama sada kažem, evo, bak je iskreno, jedan youtuber ne treba da bude uzor deci, 7 roditelja, pozdrav. I stojim iza toga. Znači, niko od nas, često imam mali youtuber, niko od nas ne treba da bude uzor deci. Znači, ako ste klinci... I ovo se slažem. Mislim, kao ne treba budem vaspitač nekog deta, treba buraz roditelji da ga usmere šta i kako. I onda će dete zajedno s roditeljima da odluči će da gleda mene, da li sam dobar ono za njegovo dete ili ne. Do 18 godina uzor treba budu mami, tati, to je to. Oni... Jedno njima ste vi stali i to je to. Nikom niste stali od ovih klipova. Znači nikom, apsolutno nikom. Ovo je komentar koji ću poslije da pročitam, da bi pobio sve ove negativne komentare i koje potvrđujete u čitavu moju priču. A što je Guh sino istražio, ko što ja sad tražim, ili ja brišem... To ono brzo i dugačak klip. Ne, brišem. A plaš se da će nešto propustiti pozad. Kako pomoć Mihajlu, ima kruha da jede sigurno. Ti snima kada. Jebote, ja susro, meni zvoli neki interfon, a nemam interfon. Jebote, ja se usro. Ja brišem negativne. Još gledam šta je, bro. Kaže, kakva pomoć Mihajlu ima kruha da jede sigurno. Ja se opet cimo što znači, kakva pomoć Mihajlu ima kruha da jede sigurno. Braćom, naradi se o poklonu kao poklonu i da nema hleba da jede. Nego, ako mu se već poklanja, odite i dajte mu nešto što će stvarno da mu znači. A ne da vam znači zbog vašeg kontenta. Najveći prospekt na YouTube, dobro. Pogledaj šta mu je Simi kupio za rođendan na njegovom kanalu. Da, kupio mu je automobil koji je pokvaren, pritom nije ni njegov automobil, što piše u komentaru koji ću vam pročitam. I pritom ovaj Mihajlo Madić mi zaradio po 10 takvog automobila. Jasno je zašto njih dvoje to rade, zašto ga koriste u svojim klipom, isto su radili neki drugi youtuberi, slažem se. Ali opet se fair odnose prema njemu. Eto, Simi ga je pozvao na svoj rođendan, nije samo da momke iskorišćavaju kisu s njim, daleko veće, džubre one baka prase koji smijavao momka, rugo se s jednom od njegovih videa kad je komentarisao Simi rođendan, njegov dolazak tamo, lik je
Tenkre je puno bezobraznije nego Simi i Goldenito. Brate, Simi i Goldenito isto to rade samo kad se kameru gasa. Isto ga ismijavaju 100%. Ne dobar, ne dobro. Kažem, sve ok, samo što su i oni njega izradili nebitno ko Nuni Simi. Sve ovo je njemu reklama. Puno toga isto zarađuje, laše živi nego ranije. Ne pijeti ovu vodu, mada brani nikog, svi su oni slični manje više. Braće, drugo je kad vi snimate content sa dobrom namerom, kad jedete kod njega, zajedno nešto radite. Drugo je to, drugo je kad vi gledate samo svoje koriste. Njemu reklama. Jeste ovo njemu reklama, ali on ima na klipovima po 50.000, po 30.000 pregleda, a ovi što rade sa njim imaju po 300, 400, 500, čak i milion pregleda. Tako da tu se vidi odmah u veću korist ima. Kaže, brate, retko kad se ne složim sa tobom, ali kakva pomoć na Balkanu, većina ljudi živi tako, oni i dalje daju super poklone, a moraju i da zarade jer im je to jedni posao. Više puta s tim njegov uvredio da je sirotinja. Odmah samo da kažem da sam uvredio da je sirotinja, nisam uvredio da je sirotinja, nego sam pričao da je jadan to što mu rade, a ne da je, i da je siroma zato što mu rade, a ne sirotinja da nema leba da jede, brate. Drugo, kakva pomoć, pa već kad se predstavite da ste neko ko daje pomoć, neki humanitarac, onda dajte mu nešto mu zaista treba. Umjesto da ste mu dali taj bagi koji košta 150-200 evra i auto koji košta 500-600 evra, mogli ste da mu platite za dovozi dečko auto, za vozačko. Slažem se. Razlog tvoj kontent si bazirao na usuđivanje drugih. A kako je neko istetovirao Brajanci krst, nisi baš osoba koja treba da priča o normalnosti. Nigde. A u šta je s komentarima, ljudi, buras, frapiran sam. Frapiran sam te, bra. Evo, ovo je dokaz koliko su ti klinci glupi kao kurčine. Znači, to je neverovatno. Jebem ti bubulicu. Nisam istetovirao Brajanci krst. Ovo su imena što imam na sebi i... Kakve veze ima na tetovaža sada, da li neko može da stakao sam? Ne, ne, veze, ja sam isto frapiran, veruj mi. Gotovim se buraz, ali Kenjaš previše... Average Goldenito fan, ne, jezio. Gotovim se buraz, ali Kenjaš previše tamo gdje je nepotrebno. Evo, isto komentari i meni isto priča. Kao, brate, gotovim te, ali malo previše sereš. A bura, serem vam usta, eto, ja serem, boli me kurac. Brate, kaže istina, Simi Goldenito odmah kake. Piše neki lik, stop, previše tamo gdje je nepotrebno. Nekom govore, pa da, kaže istina, Simi Goldenito odmah kake. Na, bukvalno. Piše neki lik, stop. Ja sam napisao, pozdravi tetku i hvala što gledaš klipove. Mislim, šta da... Pozdravi tetku. Napišem kad ljudi koji njih gledaju, oni gledaju ko Bogove 24-7 i kad se neko javi da iskaže... Šarki, šta ti radiš za nas? Srce, srce. Mišljen da kaže da to nije u redu što oni rade, to je to. Lik isto piše ne stari gol, nito fa. Uradi se ovi dobio si podršku od kompleksaša, vjerovatno. Uradi se ovi dobio si podršku od kompleksa... od komple... Uradio si ovo i dobio si podršku od kompleksašima kojima je krivo što Goldenito jebe i zarađuje više od njih. A vidim da ti je sve vreme u klipu pobolješ koji oni zarađuju od klipovima. Baš se vidi da je onako jedna starija, zrela osoba napisala ovaj komentar. Tako da je jasno o čemu se ovdje radi. Ma je krivo što Goldenito... Jao, brate, zapalit ću se. Jebe i zarađuje... A znate koliko ja svako jutro kad se probudim i vidim ovakve komentare, ja sam u fazonu, brate, hvala Bogu. Ja znam da sam na dobrom putu kad buraz ono, kad imam ovakve komentare, pune, ja znam da ja radim sve super buraz, da ništa ne treba da menjam. Samo treba više da se cijem, možda da redovnije snijem i to je to. U brate su ljudi glupi, brate. Pa vidim i ti sve vreme u klipu pominješ koliko oni zarađuju od klipova, tako da je jasno čemu se radi. Pozdrav, brate, dobio sam podršku od kompleksaša, dobio sam podršku od ljudi koji vide šta se dešava. Znači svako ko drugačije različno... Nije rekao podršku od kompleksaša, nego podršku od kompleksašima. Gramatički tačnu rečenicu. Automatski. I ja sve vrijeme u klipu pominjem koliko oni zarađuju od klipa. Pa pominjem ne iz toga zato što sam ljubomoran, već zato što... A on je u fazonu, ovaj klinac što napisao to, je, mu je Galdanito zamazao oči sa fake zlatnim Mercedesom i on je legit u fazonu. A, Goldenito, on sad mami i tati govori, Goldenito kupio novi zlatni Mercedes, on ima mnogo para. Hoću ja da budem kao Goldenito. Dosta staću. Ako vi zarađujete 500-600.000 evra od majku sveta. Ipak radite s njim, onda mu brate platite nešto. Radili ste 30 klipa, bar jedan klip uzmite, platite mu vozačku dozvolu. Ili kupite mu ispravu na automobil. Nije loš, njegov kontent osjeća se neki sarkazam toliko... Čak je ti drago što si iz normalne porodice, iskreno. Buraz, prezračan sam. Gledanje njihovih klipova. Nije loš njegov kontent osjeća se neki sarkazam tokom gledanja njegovih klipova i deluje nam kao retard jer je nesvestan lik ili samo glumi to. Problem je u vama hejterima koji ne se duživate u malim stvarima i osjeta svaku toksičnost i nezahvalnost. Brate, ko je napravi ove ljude, ove što pišu komentare, šta je ovo? I deluje nam kao retard jer je nesvestan lik ili samo... Što je najčešće, ja ne mislim da ovi ljudi trolili bran na njih zato što kao su oni kao njihovi kao... Oni imaju svoje idole, Simi i Goldenito, pa ne moraju da ih brane po cijelom životu. Nego ja stvarno mislim, ovo ljudi stvarno pišu i veruju u ove komentare. Oni su toliko retardirani da ja nemam, ne, au, brate, pakao. Znači li glumi?
Problem je u vama hejterima koji nazivate da uživate u malim stvarima i oslanjate se na svoje toksičnosti i nezahvalnost. Pa, brate, ja nema šta da budem zahvalan, nezahvalan, toksičan. Ja ne znam da li postoji ono toksični prvo komentar, drugo... Boga! Hejter, brate. Znači, hejter je svako koji iskaže na neku manu, brate. Nema više nije negativan komentar. Šta sam tada pročitam i zašto se ne slažem što je radio Šarke reakciju na ovaj klip u live? Jer Šarke, to ako budeš uradio, bit ćeš isti ko ovaj, odmah ti kažem. Šta kaže? Šarke reakciju na ovaj moj klip u live, jer Šarke, to ako budeš uradio, bit ćeš isti ko ovaj. Zašto, nisam razumio? Više nije negativan komentar. Šta sam tada pročitam i zašto se ne slažem što je radio Šarke reakciju na ovaj moj klip u live? Jer Šarke, to ako budeš uradio, bit ćeš isti ko ovaj, odmah ti kažem. Po meni ne bi trebao i ja neću prvi to da radim. To jest, šta se dešava, Guk me komentariše, dok sam gledao Šarke to u live, Guk me komentariše. Komentare dole od Mikijevog menadžera, lik ih ekspozovao baš, Mikijevog menadžera. Aha, što sam ja teo da radim klip za njih. Ajde da poslušamo još pa ću reći ja sve mislim. Post Buraz, ja sam Mihajlo menadžer, također Šarke screenshot i komentar objavi na story. Što znači dobri da ja, brate? Ne, nisam naravno objavio na story, ali sam sačuvao komentar, ne bi li došlo da je neko nekom nešto rekao, neko obrisao komentar i ovakav komentar nestao, zašto je ovakav komentar, ono, baš je random komentar, 13 lajkova, retko koje video, ja sam bio u fazonu, samo sam teo da, da screenshotom da imam komentar, ali nisam okučio na story, naravno. Ne, legit se ramišljam da bude za snim klip na glavnom kanalu, što baš nisam razmišljao to što... Da, i to se razmišlja. Tome. Ali baš su odvratne osobe, sve su mi gori, znači sve su mi jadni i jadni, brat. Evo, seo sam, da za svaki slučaj bude tu, brate, da radi Bože, nestane komentar. Priča, GG, bravo, brate, što ne znači, bravo, gušta se izdavio, bravo, gušta ću dovedem, Buraz, ovog od Mihajla Madića ortaka, i da ih ne ekspozuje, Buraz, nego da im otvori crnu rupu da propadnu obojice. I oni njihovi usrani kontenti. Ja sam ovdje legit popizdao. Pročitaj komentar od Mihajlovog drugara i menadžera. I on dođe, pročita ovaj komentar koji ću sad ja da pročitam i kaže dovedi tog lika da napravite klip, to će biti gledano. Pa, brate, prvo, mišli da mene prvo kontaktirao ovaj lik. Drugo, ja da sam htio da napravim nešto i da sam majmun i da ne mislim na Mihajla, brate, ja bih pozvao ovog lika prvi i rekao mu, brate, daj da uzmemo da uništimo ove likove, što meni nije u cilju. Znači, ti kad malo staviš prst na čelo i razmišljaš kakav je Miki, da on prvo ne želi da izađe da priča o tome, zato što se plaši, brate. Sa druge strane... Ne, apsolutno se slažem, ne znam da si ispratio ceo live. Miki kad je ušao na Discord, Guh je pričao sa njim, ja sam mu rekao, Miki, ja ću nasjeti da pričam... Pogledajte komentar. Ja sam rekao, Miki, ja ću nasjeti da pričam moje situacije trenutno na live-u. Ako nećeš tebe da mešam, izađe sa Discord, ću ja sad da se mutiram. Miki je rekao, važi, brate, super, ako dođeš sutra na Gamescon, javi si, to je to. Ja nisam Mikija mešao. Tako da ja sigurno Mikija ne bi nagovarao niti mešao bilo kakav klip. Otkud ja znam kako? Teo da snijem. Pritom mislim da nema što više da se krije kao nešto od Mikija i da su tako da neke teorije zavere, jer Buraz Miki prati sve ove live-ove i zna o čemu se radi i njemu je jasno sve. Tako da ne verujem da ima nešto što bi kao njemu pogoršalo, ne, na... Tako da, okej. Hvala tu kad krenu, brate, jer ovo ako ja ovo radim sa njim, znači Gultenito i Simi onda mora da urade reakciju da bi se odbranili, jer ovo je, brate, što... Neće oni raditi reakciju zato što nemaju šta da kažu na reakciju, oni sigurno neće. Neće se oglasiti na story, to je to, i probat će da pređe preko toga, ali ne ide im u korist. Ja sad da kažem, ja mogu da ih pokopam, ne da pričam ovako normalno, znači ja da sam tao da uradim taj klip da ih pokopavam, ja bi uzeo sad da radim ovaj klip isto kao prošli, odmah bi krenuo da čitam ovaj komentar, brate, i to je to. Njima dvojica mi je kraj. Znači, šta je rekao Guh, uzmi pozovi ovog lika što je komentarisao da ga isprozivate. Okej, brate. Svi znamo šta se desilo kad je Baka Prase isprozivao Kiku, da su bili po televizijima povukovno. Šta se desilo posle Kikom? Ja ne kažem da je to Baka Prase kriva, ali ono... Ne, to je to totalni nonsens i glupost, ali ajde. Dovoljno da vam poljulja psihu, pogotovo u tim godinama od 15. do 20. godine, kad vi još niste, pa neću kažem niste svesni, nego jednostavno još uvijek jako mi je bitno ko je šta kod vi misli o vama, da se to dobro misli da ovo ono i odjednom, znači ako bi ja sad isprozivao ili Šarki isprozivao njih sa ovim likom u videu, normalno da oni mora da se brane u svakom čovjeku i da brani sam sebe. To je... Ne, da opet kažem, neće se braniti. Jebi ga, malo duže snijam, brat, mislim duže, ne znam koliko sam bio to malo nekim drama i to, znam kako neke osobe reaguju, vrlo vjerovatno ne bi radili ništa. Vrlo vjerovatno. Simi Guldenito, i oni kad ga napadnu, Simi ima milion subscribera i Guldenito ima 700.000 i dovoljno znači da svaki deseti lik dođe napadne Mihajla. Ko zna kako je Mihajlo psihički, kako bi on to podnao psihički? I šta ne daj Bože nešto se desi, brate, posle da, ono, da se ja tu razmišljam ili Šarki su transferani, znači. To je tačno, iskreno, što se tiče toga, u pravu si i nemam pojma, nisam razmišljao o tom pravcu, što je kao loše s moje strane, ali kao upravo si ti što ovo pričaš. Brate, mislim da
Tu nemam potrebu da se mišljam ni ja, ni ti, brate. Treće, ako Miki, brate, bude to teo da uradi, neko uradi on sam, brate, opet neću da stajem u taj video, a ne preporučujem ni tebi, jer to se ne isplati uopšte, brate. Jedno je da ti pogledaš i da prozoveš to što one rade, drugo je da radiš baš sa tim likom, da napadneš njih, onda posle njega napadnu i ti posle krenu. Brate, kapiram te, ali bukvalno ono, juče sad vraćam film, kako sam se osjećao juče na live-u, baš sam iskreno onako popizdio na njih koliko su jadni, bedni, baš sam nekako, baš kao nekako iskreno želim da bude se sve saznao njima koliko su jadni, bedni, a kao, ali, znaš... Kreneš na drugu stranu? Ne znam šta da kažem. I ono da kao, u jednu ruku ne postoji rešenje ako ono, zbog Miki i cijela situacija, a s druge strane, ono, bude samo mora da im se ono... Ili se objasni par stvari, su momci oličenje debilizma. Ne sam, brati, šta se onda dešava, ono, tako da mislim da se to nikom ne isplati, da to niko ne treba da radi. E sad, zašto ja hoću da pročitam ovaj komentar? Znači, Velik da nije htio da komentariš, on je ovo prokomentarisao samovoljno. Znači, nisam ja tero, nije ga tero Šarke, nije ga tero Čoda, nije ovaj gu. Da... Brate, ja da hoću, Mihajlo bi najao ovog lika ih pregazio ih, a neće iz tog razloga. Da, kontam te, skroz te kontam, upravo se što način. Se vratimo na sve ove hit komentari, bilo koji drugi ljudi koji će da dođu i da komentariš. Kaže, pozdrav, Buraz. Ja mnogo, baš sam onako iskreno popizdao, brate, su... Brate, kakvi smrduljci. Također njegov pa, kao... najbolji drug. Iskreno pogledao sam video cijeli, ostao sam bez riči. Dosta toga što si rekao, to je i bilo. Tako si odigrao. Znači, kao poklon, brate, to je i dao neki miš čokoladec. Okej, brate, to je GG, brate, nema veze. Znači, ne snimaš, brate, dođeš, daš liku poklon, brate, to je to. Opet kažem, ako ste komentarci, toliko vi zarađujete, takav poklon, ali ono, okej. Poklon se ne gleda u zube kad se dođe i tako narođeno. Došli smo na rođeni seli, samo se negdje jurili, došli na piće, popili sa Zokija, popričali sa Zokija, brzo su opevali rođena na Mihajla i odmah su otišli u hotelu. Sutran dolaze i dali su mu prvo taj motor koji je Goldenito imao. Da, braću, znači Goldenito mu nije kupio, nego je Goldenito imao. Koristio ga i posle par godina poklonio Mihajlu. Dakle, svi ovi likovi koji su mu napali, da ja komentarišam poklon, braću, evo, izvolite let. Simi mu nije dao auto, već njegov drug Đorđe z poklon. Nema pojma, brate, koji šta je. Možda se kaže da je Simi bio neki kao bodyguard, to je da predao, da je predao. Nema ništa protiv Simi, niti Goldenita, ali ovo što je antifriz. I ja bi tu imao respekt plus 1000 za njih, brate, da su oni došli, Mihajlo, srećan ti rođan, nemaš bez auta, bez kvada, nemaš dozvolu, evo ti, plaćamo ti za dozvolu, to je iste pare u vrednosti koje ste dobili, ali to nije dobro za njihov content, i onda zašto bi oni njemu plaćali dozvolu? Tako je, a to je zapravo poklon komu treba. Platili smo Mihajlo Madića dozvolu, kupite. Da, ne bi ono toliko pregleda, slažem se. Dozvola traje 6 mjeseci i godina. A mogli su šmekerski da uzmu da skupe pare, mada imaju oni para, ovaj samo... Ono, samo su štekare, mogli su da mu kupe i ta kola, pošto su kola dali 800 euro, ono, smeće. I mogli su da mu daju i kola i vozačku, da su džekovi, ali ja bih... Da se napravi, da li bi on položio s prve, ne bi bio kontakt. Ovo, poklonili smo auto i kvad, razumijete što ću da kažem. Auto nema antifriz, iskreno Mihajlo ga nije vozio kako su otišli jer auto ne radi. Dosta kvara i ne treba da ga vozio, nema položio. Dosta kvara ima, ne prima lep kontakt. Sav izgraven blok motora je također sav izgreben, cijevi što vode, gorivo je probušeno. Također vodu njemu ne postoji jer negdje curi. Auto je kanto, ja mislim da mu je samo dao auto čisto da se... Brate, pesmik ide, hvala brate moj. Dakle, opet kažem, da mi je poklonio takav auto iza kamere, nema potrebe se priča, auto je kanto, jer takav kakav, jer pošto mi je poklonio kao content, onda ono, eto, da se razumije. Slažem se s tom, pak i pritom, ni mjesto poklonio auto. Koliko im je Mihajlo Madić zaradio kola? Koliko, brate? Zaradio im je 10 puta ovakva kola. Slažem se s tom, bak i sve, mogli su lijepo da mu plate vozačku dozvolu i ako daju nešto čisto za mjesec za struju. Slaže se, brate, totalno, ili da mu daje čisto kovertu, ili ništa da mu ne daje, samo se pojave desi, brate, i ono, sprdnja lijepo i znaš ono. Pismo, brate, poštite, jeste da sam kid od 16 godina, ali znam najbolji Mihajlo od svih ovih youtubera, ja i Mihajlo smo se upoznali kad smo imali 7 mjeseci, vjerovatno. Može da priča ko šta hoće, mene to ne dotiče, uglavnom sam krenuo sa time. Ja Mihajlo volim najviše od svih, to verujem, brate, gledao sam tvoj kanal, prvo nisam ni znao da si to ti, onda sam pogledao i onda sam mi poslao. To je klip poslao sumjeno sa situaciju. Nito su njegovi poklonci, slažem također. Ne vezmo, pogledat ću ga. Je stvarno puni novac i da iskreno Mihajla veruje on je Đorić. Pozdrav iz Pirota, samo nastavio. Ja kažem, Baki, koji je tačno to što si rekao na šta će da ispadne od ovo dva lika. Pritom, kako da znam da je istina i da si ti menadžer s druge strane, teško da bilo ko možda nalupa po ovoj informaciji. Ko možda zna sve ove informacije? I šta je moj kanal, šta je ovo šta rem? Pa, brate, moj... Imaš, brate, uđeš na njegov... Sada ću ti naći, ne znam da li si video, brate, ali... Uđeš, brate, na taj klip, nađeš taj komentar... Šta je ovo donacija? Kao, what the fuck u chatu do jaja? Ne, nije ovaj lik. Ili jeste ovaj lik? Odeći klip, nije. E, uđeš kod njega, brate, i uđeš u video i vidiš da je snimao sa Mikijem klip. Ovo idemo! Nema šta. Evo ga Miki. Eve, ajde! E, samo gledaj, može! Evo ti ga Miki. Viš, oni su drugari. Vidimo se večeras.
Više oni su ortaci. Mislim, on kaže njegov menadžer kao, ono, njegov ortak u suštini. I tako možda provješ da je klip... ovaj, da on njegov stvarno kao drugar i šta već, tako da je legit taj komentar. Mi kanal je cool, dolazi ovdje priča sa nekih... I uopšte me ne čudi da je ovo istina, Buraz, uopšte se ne začuđujem. Nego samo gnušam odvratnosti dva... Uf. Hater, zašto ne idu, brate, kod Marija Vreća da priča da je hater, zašto ne ide kod Šarketa da mu priča da je hater? Brate, postoje kanal te... I šta je moj kanal, šta je ovo šta rapa? Brate, moj kanal je ko dolazi ovdje priča sa nekih hater, zašto pritom, kako da znam da je istina i da si menadžer s druge strane, teško da bilo ko možda nalupa ovu informaciju, ko možda zna sve ove informacije. Da, i šta je moj kanal, šta je ovo šta rapa? Brate, moj kanal je ko dolazi ovdje priča sa nekih hater, zašto ne idu, brate, kod Marija Vreća da priča da je hater, zašto ne ide kod Šarketa da mu priča da je hater? Brate, postoje kanali, YouTube kanali, ne samo koji fleksiju, brate, novcem, Rolexima, prave vlogovi, to postoje YouTube kanali, vjerovali ili ne, koji skreću pažnju i stidom ili sramljenjem pokušavaju da skrenu pažnju na neke stvari, da se te stvari nisu dobre i da... Dobro, ja uskoro planiram da kupim sebi Rolexa, tako da, vrate, ja bi da se ono počasnim, što bi se rekla, ako mi ne zamera niko. Takve stvari ne treba da se radi. To ja pokušavam, ali učinjamo... Mislim, meni je želja, ko me prati, zna, ono, želja da kupim takav neki sat već godinama u nas. Mislim, 98% ima pozitivni feedbacka, tako da ono, ne treba da je neka... Ma ti si ubio s ovim klipom, nema šta ti da razmišljaš, brate. Baš si ih uništio da oni nemaju šta da odgovore, razumiješ? Ti samo hoću, eto, da kažem jednostavno šta, možda neki ljudi ne razumiju ošto što ja ovo radim, vide da kao... Jednostavno da budemo kao kritičar društva, brate, jer da, opet kažem, spali smo kao društvo, ovo su mi klipu i sad, na ruci mi je isprozivo, da ja skrećem pažnju da lik govori, ako imate neki sad, da ste vi idioti, ako nemate sad koji je markiran, to je ako imate brendirani sad. Šta vam se dešava sa omladinom, skrećem pažnju na neke stvari kod omladine, da ljudi očekuju previše, pogotovo današnje djevojke od momaka i zašto... Šaroki, brate, reaguj, na šta? Ono, gdje čitavo društvo propada, sunovrat generator... Ledito, auto na ruci, flex. Brate, reaguj, znaš što reagujem? 52.000 pregleda, skrećem pa... Ušao Goldie, fajn, pročitaj poruke, molim te. Ma boli me kurac te, bra, ide ušao, možda neko i trola, buraz. Nemojte da se obatne, nemojte gubite vreme. Simi, evo ga, da pročitam. Simi i Goldie su se potrudili za poklon i da vam obezbede najjači kontent, a vi ih vređate. Ljudi, nemojte vi da se blamirate, da nasadate na ovo, bre. Ovo je neko problem. Da ne treba žene da se bave s tim što se bave. Ovdje Kevi puštam, reagujemo na Desingricu i Jelenu Karleušu, učimo paralele, zašto Jelenu Karleušu niko ne proziva, a Desingricu i pozivaju, jako rade. Jelenu Karleušu niko ne proziva, duže pola Balkane, evo ja sam prvi javno protiv njih, odvratna mi je. Desingrica mi je gašina 300 na sat. Isti sadržaj, ova se skida gola, bukvalno ima dva tinejdžera koji mogu razume pesme. I dalje ona je svetska mega zvezda, da je singer, ono. Gagi promoviše OnlyFans. U Gagi, Buraz, Gagi, another level. Tinejdžerima tu sam skreno pažnju na, opet na OnlyFans i na Gagi, a brate, ovaj klip sam stavio zato što je na engleskom samo za članove. I ovaj klip sam napravio koje je pogledalo, eto, kod Čode, ja mislim bilo 15-16. Ne znam koliko ljudi, znam da je kod Šarketa bilo 15.000 ljudi u live-u, kod ovog Uka 1.000 ljudi, svi su malte ne... Nije bre 15.000 ljudi, jesi lupi teora. Da, dovoljno je 15.000 ljudi teora, ja im pevo sad. Prvi ovo koje je pogledalo, eto, kod Čode, ja mislim bilo 15-16. Ne znam koliko ljudi, znam da je kod Šarketa bilo 15.000 ljudi u live-u. Nije, bilo je 1.500 ljudi, 1.500, nije bilo 15.000. Kod ovog Uka 1.000 ljudi. Da, kod Uka je bilo 1.000, kod mene 1.500 i... Svi su malte ne komentarisali. Mislim, meni je pik bio 1.500, bilo oko 1.200-300, prosim. Pozitivno, složili s time što sam rekao, što opet kaže, ne znači da su dobri ljudi ili odlični youtuberi, samo zato što se složili sa mnom, već zato što vi u Srbiji... 1.500 jeba sam se bio, da, da, 15.000, vrati, iz tvojih usta u Božje uši, što bi se rekli. Sete i klanom Simija, brate, to su Simi, Goldenito i još jedan lik, brate, zaboravim kako se zove, kod Bake Prase znate ih vid sve, brate. Bake Prase je Guh, onaj Delić, brate. Šta? Dva... Čekaj, Goldenito na videu mom, ima da je tamo bolje pokazati saobraćanje da piše Kristijan Bartoš i kao njegov atom saobraćanje na druge tablice transfer u lama. Ma brate, ja ne znam, ono, ja kao da pričam u prazno, ljudi, ja sam o tome pričao pred dva meseca, mislim, ono, da je lik fejkovo sve, zašto su, Buras, ono, skamerite, ono, samo za content, sve fuš, sve namontirano samo ovde, samo što vi vidite, Buraz, kad se ugasi kamera, sve iza što stoji se raspadne, Buraz. Fušare, bre, dva fušaraja, lik. Klan od Bake Prasete i ljudi ili odlični. Klan, najjače. Samo zato što je složili sa mnom, već zato što vi u Srbiji imate dva klana, klan od Bake Prasete i klan od Simija, brate. To su Simi, Goldenito i još jedan lik, brate, zaboravim kako se... Ma minjo. Zove kod Bake Prase, znate ih vicuje, brate. Bake Prase je Guh, onaj Delić, brate, i Čoda. Iskreno vam kažem, brate, bolim ovo za bilo kog od njih. Jedini lik sa kime bi ja htio ikada napravim klip od svih njih je, ne samo od njih, nego od cijele naše srpske scene,
je Mario Vreću i ozbiljne teme. I možda ovaj Strahinja Čalović, ali možda sam ja previše agresivan za njega, on je malo onako još smjerenio, radi ovakve tipe klipova. Ovakve tipove klipova kako ja sad ovo pričam, znači respekt. Ja ovo pričam bukvalno samo da završim s tem tačkom, inače ostali klipovi su malo eksplozivni. I to je to, brate, znači malo treba stavimo prst na glavu. Ako neko skreće pažnju na neke teme, ne mora znači da je odmah hejter. Ne mora znači da ako vi imate 13 godina da znate odmah sve o životu. Ne mora da znači da ako imate 30 godina da znate sve o životu. Malo pogledajte obe strane. Jeste, oni su mu poklonili šta sam ti poklonio. Brate, drugo je poklon kad se pokloni srca, drugo je poklon kad se radi za preglede, lajkove i pare, brate. I to ne treba se raditi, ne treba da se iskorišćavaju ljudi, pogotovo kao što je Mihajlo Madić, dušu od čoveka, brate, Geđa, pritom je Baka Prasa isto otišao, brate, kad Geđa otišao od Simija, brate, Baka Prasa isto otišao, snimio klip kako mu kupuje. Ali ono, brate, stvar, znači, ne da, opet kažem, brate, neću braniti Baku Prasa, brate, boli me uvoza Baku Prasa, ne interesu. Nego kažem, brate, da ono, on bar pomogne, brate. Nikad više neću da radim ovakav klip, samo sam teo da se ne dođe. To je fora što ljudi ne kapiraju, ali počeo sam da izbegam tu pričanje o tome, ali ispada ono, a čmariš se, bake, ono, buraz, baka uzme i kupi ti ono, stvarno ti pomogne, buraz, mislim, ne kao nekom, nego kao, eto, uzo Geđi, brate, cijelu kuću mu rade. Cijelu jebenu kuću mu rade. O čemu pričamo? O čemu pričamo? On je nešto pričao i gledamo na more, core memory. Buraz, odeš u Sutomore 300 eurom. Mislim, nebitno je, ajde, neću sad, bolim ovde nešto. Ovaj, ali buraz, ono, ali vriska. Jer, ono, ko sam ja, evo, sad ću, nemam još ni 8000 subscribera. Krenuo sam da snimam pre mjesec dana. Lupite subscribe, bratu. Lupite subscribe, bratu. Evo, imaš buraz 8000. Kad si ti snimao klip, nisi imao ni 8000, snimaš 8270. Lupite subscribe, bratu. Silver Kid, dobar ti username, Kidsi. Brate, pošto sam vidio da je mnogo ljudi pogledalo klipu, radilo reakciju, na Instagramu su mi slali i komentarisali ovdje u klipovima. Znači, sam Čode je dovoljno, brate, ima milion i nešto hiljada subscribera. Gde su ova dvojica, to su ti još, brate, pola miliona. Znači, ono, svi njihovi gledalci su me vidjeli, brate, i jednostavno, htio sam da se izjasnim povodom toga. I još jednom, Šarke, brate, pisao ti na Instagramu, nisi se javio. E, nisam vidio, brate, iskreno, nisam vidio, pogotovo sad kad si izbacio pesmu, baš mi ono, žurka u DM-u, brate, kunem ti se. Mislim, ne pričao sam kao nešto, ja sam popala na nekim poruke, ali baš je fešta, brate. I to je otišlo vratno negdje u recommended, u request. Evo, brate, ti si meni pisao pre 12 sati, za to vreme se meni javilo buraz još 25 ljudi, razumeš? A sad vidim, prepoznam si sliku. Baj, javi se kad vidiš. Evo, brate, follow. Ovaj, sviđa mi se, brate, sviđa mi se kontent koji radiš, brate. Baš si mi nekako... Nemam pojma, neko si mi osveženje, brate, iz razloga što si kao neki novi, da kažem, youtuber i sve to, a sviđa mi se, baš nekako, baš se nekako mogu da se poistovjeti s to, brate, kad radiš reakciju, kad si radio dobro, uspješ ti ovo u kapicu, i onda gledaš klip i samo pogledaš u kameru i kao ne moraš ništa kažeš, buraz, i onda mi je smešno su mi te tvoje facijalne ekspresije, tako da, autentičan je prava reč, pa to, brate. Radiš taj klip, brate, ako radiš klip da ih prozivaš, proziva ih sam, nemoj da dovodiš ni... Šarki flirting. Nemoj da dovodiš ni njegovog menadžera, zato što će tebe niko neće... Utripovan si Marko Manski. Što bil me zburaz, what the fuck? Kaže ništa, jer si ti u klanu sa ovakvom prasetom, oni su sami. Kad se Bobby vraća, za koji dan? Sad je danas je bio u Louvru, gledali su Mona Lizu. Znači. Nikako napadno, ko zna što sve izađe toga. Neće kaže ništa, jer si... Šta je rekao? Sam ti skrenem pažnje da ne radiš taj klip. Aha, za mene, izvinjam se. Još jednom Šarke, brate, pisam ti na Instagramu, nisi se javio. Ja sam ti skrenem pažnje da ne radiš taj klip, brate. Ako radiš klip da ih prozivaš, proziva ih sam. Nemoj da dovodiš ni Mihajla, brate, nemoj da dovodiš ni njegovog menadžera, zato što će tebe niko neće kaže ništa, jer si ti u klanu sa ovakvom prasetom. Oni su sami, brate. I onda njih ako napadno, ko zna što sve izađe od toga. I mene boli u... Ma brate, mene već rokaju njegovi fanovi, ono, i meni i moj klan, što bi ti rekao. Možemo da radimo klip, baju. Što ne, brate, iskreno, što ne, brate. Ovaj, a što se tiče ovoga, mene već ono pljuju konstantno, ali ja pljujem po Goldenitu i Simiju otvoreno i boli me kurčin, razumiješ, baš ono nemam filter nikakav i baš im ne govorim onako lepe stvari. I onda me kao pljuju stalno od klipu i ljudi to po TikToku klinci i onda brate ide svuda. Ali slažem se s tom, brate, slažem se s tom, ali mislim, nemam pojma, ne bi sad da pričam o live-u i to, ali mislim da bi uspio da napravim klip, uopšte ne ispadnem. Mislim, ne, verovatno to mi je samo bila ideja, u tom trenutku sam baš popisao, sam bio fazon kako bih zgazio buraz, dobra ideja za klip, bravo. Ali sam, evo sad ramišljam i razmišljam danas tokom dana, ako pričam čak i s Čodom za taj klip. Fora u tome što mislim da može da se napravi to, da se
totalno pokopaju njih dvojice, da se ozbiljan temeljni klip uradi, da ga uradi na fazon Marija Vreća i ono... ozbiljnih tema na taj, baš da se uradi tematski klip, dobro ispitan s argumentima, snimljen mnogo puta, audio da se uradi preko, da baš uradi klip da ih prekucam i da ne bude uopšte, bukvalno mislim, Miki to ne bi bio, mislim bio bi glavna, ne bi bio glavna tema, ali bi bio jedan od jačih tema što bi se rekla, kao nemam pojma, vidjet ću. Ali ne, ne vjerujem da ću raditi. Ali baš mi idu na kurac, iskreno, tako da. Ja sam isto sam, brate, mene, ako napuno mene ne interesuje oni. Prvo, na ulici ne može ništa da mi rade, brate. Bilo ko od njih, brate. I od vas, ne, ne od njih, brate. Bilo ko, brate, od ovih srpskih youtubera. Drugo, brate, pa zonu, ajmo svi na mene, šta je bilo, pički? Možda me ponizi, jer, brate, ja se ne pravim pamet. Nisam mislio da pravimo o njima, možemo šta god drugo. Ma ne, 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 razumijem te, nisam ni ja mislio da pravimo o njima, nego ovako random klip. Uvatimo Gagija nekog. Vriš sam ti na klip za Gagija, buras, plako sam. Tu smo neca i ja upadaj kad završiš na server, ajde. Ja lupam gluposti i nemam pojma šta da skrećem neke stvari, tako da i ako dođe neko da me pozove, to meni samo može da digne rating. Jer, brate, imam 8000 subscribera, bi posao radio reakciju na tu reakciju, brate, gdje bi bukvalno pokupo bilo koga, brate, i meni bi samo skučio kanal, tako da niko od vas, brate, nema... Ja neće kaže nema muda, brate, nego nema... Ne bi zašto, brate, to bilo ko radio, jer u svijetu našeg YouTube-a, brate... Da, kapiram te, nema benefit, ali kao samo možeš ti da dobiješ u tome. Čak i da bude pola-pola drama, čak i da ti ja dobijem dopis, ti dobiješ dovoljno broj subscribera, neće dobiti nikog. Kako kaže Čoda i Bake Pase klan, brate, ne bi talac, je svako koji ima ono ispod 50.000, brate, nego nema, ne bi zašto, brate, to bilo ko radio, jer u svijetu našeg YouTube-a, brate, kako kaže Čoda i Bake Pase klan, brate, ne bi talac, je svako koji ima ono ispod 50.000 subscribera, tako da. To je bilo to, ljudi, neću puno deliti ovaj klip, da sam da ga izbacim, i braće, gledajte ostale moje klipove, čao. Sviđa mi se, brate, sviđa mi se, gotija mi klip. I hvala, hvala, brate, na ovome, iskreno slažem se sa tobom, tako da... vidjet ćemo šta je kako. Mi idemo da se bacimo na laganu kockicu.